pobednik ovogodišnjeg sajma pirotske peglane kobasice je Aleksandar Đunić iz Berilovca, štand kada padne prvi sneg. Drugoplasirani proizvođač je Vita Jovanović, štand kafana Trojka. Treće plasirani je Ivan Gogov, štand radionice Ivan. Nisam očekivao baš prvo mesto, ali uvek sam bio negde tu u prvih nekoliko i drago mi je što sam sad najzad uspeo to da budem prvi. S obzirom na svoje radno iskustvo, nagradu sam očekivao. I imajući u vidu da su imali dobre vremenske uslove, očekivao sam neku nagradu sigurno. Za ovaj sajam sam spremio izuzetno kvalitetnu teglanu kobasicu. Namenjena je i deci i svim generacijama. Izuzetno kvalitetno meso. To je tradicija moja koja ja izrađujem 50 godina. Plaketu za najiskusnijeg učesnika dobio je Vlajko Kostić, štand Pahuljica. Kao najmlađi učesnik nagrađen je Žarko Petrović, ekipa Našti Maliti. I nagradu za najuređeniji štand dobio je Marko Marković, štand kod komšije. Na ovogodišnjem sajmu pirotske peglane kobasice učestvovala su 43 proizvođača ovog delikatesnog proizvoda. Manifestaciju je svečano otvorio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ja se nadam da ćemo mi u organizaciji sajma napredovati i dalje. Znači, cilj nam je da u narednom periodu izvršimo zaštitu geografske oznake porekla peglane kobasice, da još više sarađujemo sa proizvođačem, odnosno sa udruženjem proizvođača peglanih kobasica i da promovišemo što je moguće više, naravno, u sve vas, ali ovo je jedna dobra promocija. Svi koji su danas u Pirotu, oni će još jednom proneti dobar glas u peglanoj kobasici širom Srbije i ja mislim da je ovo dobra šansa za sve ljude koji se bave proizvodnjom da popune svoje kućne budžete, a da neki možda, kao što ih već ima u Pirotu, se usmere i na neku ozbiljniju proizvodnju tokom cele godine, s obzirom da je ovo tipično zimski proizvod, a sa druge strane ja sam veoma srećen kao gradonačelnik da smo još jedan brend, pored Kačkavalja i pored Ćilima, izvukli na svetlost dana i omogućili da se prezentuje čitavoj Srbiji. Promoter sedmog sajma pirotske peglane kobasice, glumac Marko Gvero, prvi put je probao ovaj delikates. Pa što da vam kažem, malo pre rekao, zaljubljen sam ponovo, eto, to je bilo onako ljubav na prvi zalogaj. Što se tiče same manifestacije, vaši utisci, vidite i ovdje puno stranaca? Da, evo, vrlo sam impresioniran i ovolikim brojem ljudi i uopšte da je ovo negde zaživelo i da i nadam se stvarno da ovo je sad već sedmi put koliko sam informisan, a najava je da i odnosno ovako kako izgleda, bit će toga još. Jel mogu Pirođanci da očekuju da vi sad širite dalje i da budete promoter u pravom smislu ovog brenda? Apsolutno, zar ne? To sam već rekao i to sa velikim zadovoljstvom. Bez obzira na vremenske uslove, veliki je broj posetilaca iz Pirota, ali iz cele Srbije i inostranstva. Mi smo u principu zadovoljni, oni koji su najbitniji je kvalitet pirotske peglane kobasice, da se ono održi i ovaj sajam koji sajam mora da se održi i mi se trudimo da to sve bude maksimalno obezbeđeno, organizovano, tako da evo u susret nekom novom sajmu to je jako lepo iskustvo, vidim da su ljudi zadovoljni, da ide dobro i prodaja samih proizvoda, a mi kao organizacija trudimo se da obezbedimo svima da bude lak pristup, dostupan, da svi mogu da probaju bilo koji proizvod i da učestvuju na neki način u organizaciji sajma. Na manifestaciji je svoje proizvode predstavilo 30 vinarija i oko 30 mlekara i proizvođača sira i kačkavalja. Organizatori sajma su Turistička organizacija Pirot i Udruženje proizvođača pirotske peglane kobasice. Generalni pokrovitelj sajma je grad Pirot. Organizovanje manifestacije podržali su Dom kulture, Sportski centar i Javno preduzeće Komunalac. Prijatelji sajma su kompanije Tigar Tires i Dunav Osiguranje.